već najavila naše goste, to su trener fudbalskog kluba Dinama, gospodin Dragan Antić i fudbaleri, Miloš Antića znate, Uroša Đurića nismo upoznali još uvijek i Ljubo Baranin, oni su novi, ali tako je sad, dobar dan, dobrodošli i dobro jutro, ne znam da li ste sad ustali ili ste ovaj... Dobar dan. ne znam, evo kolega nešto maše, ne znam šta, aha, dobro. Ono što je dobro, počeli ste sezonu, drugi deo prvenstva, ubedili ste Teleoptik 1-0, ali dobro, opravdali ste ono što ste igrali u Beogradu, mogu slobodno da kažem. Pa jesmo. To mi je bio glavni zadatak. Pa prvo utakmica je uvek najteža. A sa njima ste igrali prvo i u... Jesmo, tamo smo dobili 3-1. Mnogo je lakše bila nego ovo sad. Teže, sad i teže bilo i od rezultat neizvestni, iako smo imali mnogo sjece, 100% šanse. Pribojao sam zbog toga što kad ne iskoriste toliko dobrih šansi, normalno stiže kazna. Međutim, nije se to ostvarilo, da smo dobili 1-0, 3 boda su najvažniji. Ja moram da čestitam mojim momcima koji su izginuli na terenu i pokazali da mogu da igraju i ovi što su, tako reći, rezerve. Da, vi niste imali ovih 5 igrača koji su inače u prvoj postavi. Što su zbog kartona, što zbog povrede? Neki nisu, evo, Ljuba recimo i Vukajlović i ovaj mali Zucović, oni nisu, zato što mi nije stigao sertifikat. Ali videli ste preko 3000 ljudi na stadionu, bodre Dinamo, vole Dinamo i to je jedan znak da ovi koji žele da ugase Dinamo, da nećete im se to ostvariti. Ali ima tako. Pa evo, ja ću odmah direktno da kažem, ja ne znam da kružim ko kiša, ko Kragujevac. Nenad Đorđević je jedan od tih koji glavno želi da, koji javno na televiziji kaže da neće da finansira profesionalni sport u Vranju, međutim ja se pitam ko je onda da to odluče. Da li to dedovina njegova da on deli kome kako hoće pare i da Dinamo on skroz od strani da ne bude na budžetu grada, zato što smo davali svoje pare i zato što njegovih prijatelji nisu mogli tu dođu da mešetare i da žive na račun Dinama. To nikad neće da se desi. To mogu javno da im poručim, a tu je i najveću krivicu nosi i Slobodan Milenković Gonci, koji ne sme da preseče, njihov je veliki prijatelj i oni se tu kriju iza nekih stvari. Mislim da je ovo bruka i sramota za grad. Da cela Srbija priča o Dinamu, ne pričaju niti o bilo koje fabrici, niti o bilo čemu pozitivno sem u futbolu. Dobro, zar niste imali neki dogovor posle odluke na konkursu? Pa s njima nema dogovor. Oni su od prvog dana komisiju su napravili takvu koja će da bude samo protiv Dinamo. Dinamo je potrošio 39 miliona. Opština nam je dala 17.200. Od toga smo vratili 4,5 miliona starih dugova. Znači, ostalo nam je 12 miliona. Dinamo zadnji 100 godina, koliko postoji, 70 godina, nije dobilo manje para, a veći uspeh nije postigao. Znači, davali smo svoje pare i oni su hteli da prikažu ljudima i pričaju stalno na televiziji kako Dinamo nije opravdao svoje sredstva. Mi smo opravdali svoje sredstva odavno. A to, gde Dinamo i igrači idu da jedu, to ne treba njih da briga. Jer deca mora da jedu. Njima smeta što igrači idu da jedu u kafanu kad u Jumku gde se hranimo nema dobra hrana, jer tamo oni spremaju za radnike i ne mogu da teram profesionalne fudbalere da idu da jedu jaje i salamu, ono što smrdi, da bi ja teram ih, pa ono smrduša, kako je zovu, ne znam i sam. Mislim, to je bruka i sramota. Ali posebno, je ta posebno. Ali to je bruka i sramota za grad. Za grad da tako neko počne da priča. Traže milion razloga, nemamo ugovore. Davor Aleksić, bivši član upravnog odbora, ko su direktno postavili Neši i Gonzi, znači gradonačelnik i Đorđević, on je hteo da živi na Dinamo Leđa i da traži pare da mu plaćujem, da ne bi on trčao džabe u Dinamu, jer to nikada neće da se desi. Ili će da Dinamo da bude superligaš, ili oni misle da mogu da ugase, neće da ugase Dinamo, sigurno. Ne mora da daju ugase. Ali ja sam sprečio mnoge stvari koje se njima, kome će se razbiju o glavi. Jer ljudi su kivni na njih maksimum. Znači, možda pričaju, juče sam sprečio da svašta da bude na stadionu i parole i svašta, ali to sledeći put neću da sprečavam. Jer ja vidim da oni direktno udaraju na mene. Ako su oni toliko moći, nek dođu, nek oni vode Dinamo. Pa imali su prilike 100 godina da vode. Ja vraćam dugove stare i sad komisija teraju da potpisu. To nigde nema u svetu. To nema nigde u svetu. Ja sam pričao sa Nišom. Da ja potpišem pod krivičnom i materijalnom odgovornošću da Dinamo ne duguje nikom. Da ja preuzimam od Zorana Antića, kad je bio ne Zoran Antić, nego ovaj Bora Antić, kad je bio predsednik, napravio dugove za jedinstvo 3,5 miliona. Ostavili su dugovi od ovog što smo platili 2,5
od sekretara Ive Mladenovića. Platili smo Daciju Mladenoviću 600.000, plaćali smo njihove pripreme sa našim parama. I oni sad mene hoće da nešto... A šta ste s onom izvršnom tužbom uradili, što on je stiglo na naplatu? Sve smo platili. Sve smo platili. Platili, to su njihove troške, njihovi minusi, ne naši. Mi smo 5 miliona platili skoro tih starih dugovanja. Dobro, vi ste otvorili novu firmu, koliko ja znam, znači novi fudbalski klub Dinamo. I jeste. Nema veze sa onom starom. E, sud je doneo odluku da mora platimo, zato što su pojedinci pre toga pravili neke kombinacije da bi uzeli pare i oni. I to smo morali da platimo na osnovu te tužbe, ona se dobio i sad, ne sad, nego pre par godina. I mi smo platili to što je čovjek radio u starom Dinamu, koje je nepostojeće. Ali nije bitno, to je sad, on je manje bitan. Bitni su ovi što sad vode sport, Nenad Đorđević, koji misli da može da ugasi ceo sport. Ne pričam samo o futbolu. Spremali su se svi sportisti da se dignu da naprave štrajk. Ja sam zaustavio. I rukometaši? I rukometaši, i odbojkašice, i košarkaši, svi. I to će da se desi u skorije vreme ako ne preduzmu nešto. Ne može da deli neko šakom i kapom svojim prijateljima, sportskim klubovima. Ne može ta komisija da bude sukob interesa kad su članovi te komisije svi predsjednici nekih klubov. I svako gura za svoj klub. To je bruka i sramota šta su rade. Ja se nadam da će sve to da se, kako kaže naš narod, sreti. A ne znam, zato što ljudi su zlobni, oni nose zlo u sebi. Ja to ne mogu da verujem. Da nekoga mrzite zato što priča istinu i što hoće nešto da uradi u ovom gradu. I to je baš ono, vidi se iz očiju njihovih da vas mrze. Znači, mrze vas. A ne znam koliko je grad veliki. Ja sam pomenuo Mladost Lučane, Javor, radi sud po 15 stanovnika. Odvajaju po 50, po 150 miliona za sporta, po 50, 40, 50 miliona daju za fudbal. To svi ulažu u to. To je budućnost grada. Kada si Dinamo uđe u Superligu, prvo nemoj da igramo. Niko ne razmišlja o tome. Oni razmišljaju poljoprivreda, ovo ono, gde nam je poljoprivreda, mi smo ugasili poljoprivredu dobro. Dobro, u sve treba ulagati da se razmišlja. Ja sam za da se ulaže sve i nisam i protiv da se daju i drugim klubima. Ja sam za da to daju, da ima uspeh u svakom klubu. Što su dali malo futbolu 4 miliona, nek daju 8, ja nemam ništa protiv. Ali da se ne degradiraju 8. Ali ne možeš da ti ugasiš Dinamo, rukometni klub koji su na ulazu u Superligi, ne možeš da gledam one devojke iz Šoka, njih 7 ima, nemaju ni pomoć, ni pomoć, ni ove rezervne igračice, nemaju trenera, dolazi kad hoće, tamo pričujem i svašta, vidim da se druže sa mojim futbolerima i žao mi, baš kad vidim, žao mojih futbolera, a njih mi još više žao. Sede petoro u jednom stanu, znači to je bruka i sramota za grad. Ti ljudi pričaju po celoj Srbiji o Vranju, u negativnom smislu, a to ne sme da se dozvoli. I ja pozivam gradonačelnika Milenkovića da pothitno preseče, da zna šta mu se radi u gradu i kako mu se radi. I ne možda sluša on svoje savjetnike koji ne žele dobro ovom gradu i koji su protiv sporta, pa najbolje da otvorimo kioske sa drogom i da prodajemo i da ne ugasimo sport kompletno. Mislim, pa to je tako, to vodi prema tome. Mi imamo 400 dece, nemoju da treniraju. Je li to pita neko? Traži uspeh. To biće duže da je. Ali to treba da se menja. Ako smo došli nova vlast, novi ljudi, treba da se menja da što da ide napred, da ne unazad. I ja sam u tu stranku. To sam ja htjela da kažem. Ja jesam i ne stidim se toga učlanjanja Srpske. I mislim da je jedini čovjek koji može da vodi sad trenutno Srbijom naš predsjednik Vučić. I ja sam ušao u stranku zbog toga, ali ne zna Vučić šta se sve radi u Vranju, šta se radi u drugim gradovima, ne možemo sve da vidi. I pojedinci zloupotrebljavaju. A zato ima predstavnike u svakom gradu. Pa ima, to je u redu, ali ne može sve, svako neće da kaže sve što treba. Lepo da se sedne, da se priča i da se dođe na ono što treba da se dođe. Mi smo uvek bili za dogovor, ali ovakvi dogovor s ovima nema dogovora, ja mislim. Jer ovo je stvarno prevršio svaku meru. Da su rekli u januaru, mislim, lažemo decu, oni mene lažu, ja lažem decu. Znači, mene je sramota da pogledam decu u oči. Kad im kažem, dobijate sigurno pare u četvrtak, tako mi kažu iz opštine, sigurno, pa u petak, ja kad im je u petak pa nema para, pa to je bruka i sramota. Namerno to rade, možda mislili da ćemo da izgubimo. Ne, mi ćemo naproti svaku takmicu da dobijamo i što više ljudi da dižemo. Oni nisu svesni da će da doći 10-15 ili ispred opštine zbog dva čoveka koji ruše sport u gradu. Pa dobro, oni koji su bili u subotu da vas gledaju, mogli su da se uveruju to da ćete stvarno da pobeđujete. Ako budete igrali onim tempom koji ste igrali još bolje u subotu. Ajmo da se vratimo na utakmicu. Ja znam da si ti revoltiran i da sve to trpi, na primjer, ceo klub trpi na kraju krajeva. Ceo grad.
Znam, ali ajmo da pričamo o nekim lepim temama, ajmo da probudimo ljude sad nekim lepšim stvarima. Da se vratimo na Antaliju, da vidimo kako ste prošli tamo, vi ste 10 utakmica odigrali, samo ste jednu izgubili, ili tako? Pa igrali smo 10 utakmica. Dve nerešene? Ne. Tri? 6 nerešenih, 3 pobede i jednu smo izgubili, to smo izgubili od mog velikog prijatelja Grofa Božovića. Dobro. On je trener Arsenala iz Tule, superligaša iz Rusije. Mislim da smo i nezasluženo. Imali smo dve fenomenalne šanse, prazne golove su Rako promašio i Milan Stanković. I nikakva nije prednost bila na njihoj strani, već na našoj. Kaznili su na 85. minuti slobodnog udarca, ali rezultati nisu bitni. Bitno je da smo odradili fenomenalne pripreme, da smo spremni, da smo igrali 3 dana za redom, 3 utakmice. Igrali sve sa jakim protivnicima, sve s prvoligašima. Jedino smo igrali sa Rumunima, druga liga, koji su prvi na tabeli, koji ulaze, koji su pre 2 godine osnovani i idu iz 4. u 3. iz 2. sad ulaze u 1. imaju mnogo para i sve super igrače imaju. Oni su pobedili i Mladost Lučane 2-1, mislim, ili 2-0. I mi smo igrali s njima nerešeno. To je, inače, ovo sve su bile Kazahstan, Ukrajina, Belorusija, Rusija, sve jake utakmice. Pa najbolji primjer pokazuje kako smo Ordabasija, koji ima ogroman budžet, jedan njihov igrač redi više nego cela moja ekipa. Mi smo ih razbili tamo. Igrali smo dobro. Igrali smo dobro i ove novalje su uklopile dobro. Mislim da je Dinamo sad 30% jači nego prošle godine. Dobro, koliko ima novih igrača? Previše. Svašno previše. Pa, koliko smo oterali, toliko smo i dobili od prilike. Pa dobro, znači, ali to je... Ali su vi bolji što smo doveli. One smo dovodili tako. A neki su otišli. Ko je otišao? Ima i mnogo. Mnogo? Ba, mnogo. Ima 12-13 su otišli. Sigurno. Ostavio sam kompletan kadar koji je igrao i oni što su bili među 18, skoro svi, jedno 8-9 su otišli koji se nisu pokazali, koji nisu uspeli. Dali smo dvojicu naših dečaka na kaljenje, Jovića u Moravcu i malog smo dobili Aleksandra u Popovcu i tamo kod nešto. Sve ostalo smo raskinuli. To je pozemica. Pozemica, to je dvojica. Dobro. Ajde da krenemo od Novajlije. On se, Ljubo Baranin, priključio si se kasnije momcima u Antaliji. Ti si bio na jug Srbije, tako? Sudurički radnik. Pa do, ja sam ovako bio u ovoj poziciji sa radnikom. Ja sam sa radnikom ušao u Superligu i nadam se da će ponoviti taj uspeh i sa Dinamom. Ja se priključio, posle 10 dana ja se priključio, ja sam došao direktno u Antaliju iz Malezije i to je ono što je rekao šef. Ja sam, recimo, 5-6 godina sam igrao na stranstvu, svake pripreme sam radio u Antaliji, to je neki preduslov za uspeh, jer igrači tamo steču neophodno iskustvo, igra se protiv jakih timova, trenira se dobro, živi se profesionalno, ima sve uslove, znači da se napravi uspeh u toku sezone. Dobro, kako ste se uklopili u klub? Super, pa ja sam dosta igrača, ajde, ja sam sada najstariji trenutno, znam nekoliko igrača, znam i šefa i ono, imam dosta iskustva iza sebe, bukvalno igram 13-14 godina profesionalno fudbal i tu sam dosta i da pomognem i da budem desna ruka i na terenu treneru i mlađi igrači dosta mogu da nauče i da napreduju iz mene. Koliko slušaju mlađi igrači? Slušaju stvarno. A šefa? I šef. Dobro. Uroše, vi? Kako ste prošli u Antaliji? Pa lepo, ja sam isto priključio kasnije kao i Ljuba. Odakle nam dalazi? Ja sam branio u Slobodi iz Užica godinu dana posljednjih. Igrao sam protiv Dinama 2 utakmice i znao sam celu ekipu, znao sam šefa. Čuli smo se letos sada pred pripreme i došao sam, odradio sam te utakmice prijateljske, a sad i prvenstvo, pobedili smo i to je to. Nema što, doveren sam da ne primam golove, trudit ću se da tako ostane, da uđemo u Superligu, jer stvarno imamo najkvalitetniji tim i igramo najbolji fudbal sigurno. Za ovih godinu i po dana koliko igramo ovu ligu, nisam vidio ekipu da ovako dobro igra i pressing non stop i pas igra i sve. Nema što. Po meni smo stvarno najbolja ekipa, samo da to još neko pogura ko treba i to je to. Dobro, to rekao i trener Teleoptika u subotu, da je ekipa koja jedino zaslužuje da uđe u Superligu je ekipa Dinama. Kad kolege kažu. To je još plus što ima dosta mladih igrača, to je nevjerovatno koliko ima igrača 95. 96. godište i koji posjeduju, koji su nepoznati javnosti u Srbiji, ali koji posjeduju stvarno kvalitet, to je nevjerovatno, znači
i vidjet ćete ovo kroz par godina, i vidjet ćete ako, ako Dinamo se plasira na kraju, da će Boga, ali, ali vidjet ćete kako će neki igrači eksplodirati. I sada trenutno su neki igrači su traženi na ceni, preko nekih mojih prijatelja ja dobijam ta saznanja i stvarno, kvalitetne nedostaje. Dobro. Juče ti si igrao ovaj, sada u subotu, nije od početka bilo, ali dobro. I kaži mi, kako je bilo? Pa bila dobra utakmica, šteta samo što nismo iskoristili te šanse što smo imali. Trebalo je realno da bude 5-6-0. Baš ali da. Najvažnije je bilo da smo osvojili 3 boda, prva utakmica uvijek teška, pa da nastavimo niz gdje smo stali. Je li veća odgovornost igrati kod kuće ili na strani? Pa jeste, mislim odgovornost. Svaka utakmica traži odgovornost, ali kući, pun stadion, 3-4 hiljade imate, naravno, da kući mora pobediti. A mi pošto hoćemo i ulazimo u Superligu, za nas nema kuće i strane. A meni se čini da ti imaš najveći pritisak ovaj u ekipi. Pa, pa imam najveći pritisak, ali nisam klinac. Pa da, naviko sam na to. Šef je tu, ko zasluži ta igra. Šef je na terenu, da. Da, šef je, on odluči koji igra, šta, pritisak. To je fudbal, ne igramo ovako. Nema pritisak, to nije više profesionalizam. Pa evo, šef se smeje. Pa kažu, ne može da igraju veliki pritisak, hoćeš pravako, ne može da izdrži pritisak. Pa dobro, on ima dupli pritisak. A znam. Njemu je najteže, ja mislim. Pa da, mora se snalazi. Dobro, kako je bilo Antalij? Super. Ovo je po drugi put, prvi put sam bio s napretkom, sad sa Dinamo, bilo ekstra. Sve je pošlo po treba. Dobro, meni se čini da je ta Antalija baš sređena za pripreme za sve fudbalere. Fenomenalne uslovi. Oni su imali problema zadnjih 4 godina zbog terorističkih akcija, pa je većina klubova se bojalo, Nemci su pobegli za Španiju, za Portugaliju, inače to pre 7-8 godina to su brojalo od Nemaca, svi živo su tamo, to je bilo po hiljade i hiljade ekipa, Rusi godinama tamo, sad se polako vraćaju, imaju fenomenalne uslove, klima je fenomenalna, nas je baš iza pogodilo vreme, od 18-19 smo imali sunčano vreme, od 17 do 23 stepena. Čak smo se i kupali ponekad malo, da se... Videli smo sve. Ja kažem, šefe, šalje neke fotografije s utakmice, on šalje kako se kupate u moru. Dobro. Naredno kolo, Inđija, gostovanje. Pa to nam je sad baš možda jedno od težih gostovanja. Inđija je ekipa koja zna da igra fudbal, mada nemamo problema s njima. Ovde smo izašli lagano, tamo smo prošle godine izgubili greškom Gašića pozadi. Bez veze smo izgubili, igrali smo bolje, nismo smeli da izgubimo, izgubili, ali dobro, tad nije bilo, nije odlučivalo ništa, pa sad je druga prilika i situacija, sad moramo da izginemo tamo, ne smemo da izgubimo. Mislim da do kraja imamo prolaz da ne izgubimo nikoga. Prošle godine smo izgubili 2 nesretno protiv Pazara i ovo, i Slobode, gde smo imali posed lopte, 73 se izgubili, igrali nerešeno sa Jagodinom, da nismo smeli nikad izgubimo ta dva boda, to bi već bila, ja mislim da smo uzeli ta 3 boda u Pazaru, Užicu i ovamo, već bi bili superligaši, ali nema veze. Ne žalimo, ne vraćamo se na onego, idemo napred, moramo da dobijemo, idemo da pobedimo svaku utakmicu. Dobro, ti si rekao na konferenciji za novinar pred utakmicu, prvih 10 da dobijemo, a posle već da. Možemo da... Pa posle možemo da pustamo malo mlađave da igraju, da... Da toliko odišete. Dobro, sad ja uvijek pitam pri kraju razgovora, za njega znamo da je zvezdaš, ti mora da budeš zvezdaš, šans, dobro, to je iz kuće. Za koga navijaš? Partizan. I Sarajevo. 2-2. 3-2 za Zvezdu. Partizan? Pa 2-2, on Partizan. Ja sam Zvezdaš. Ja sam odrastao na Južnoj. 3-2, da. Ja sam odrastao na stadionu Partizana. E pa dobro. Na Južnoj tribuni. Dobro, ajmo malo da prokomentarišemo utakmice koje su se igrale ovog vikenda. Zvezda 1-1 nekako napredak im nikako ne leži. Pa dobro, predasićeni su igrači, možda malo Zvezde već su šampioni, tako reći, osigurali su tu titulu. Pa kako pa, ne kako lišo, nego već. Sad ne igraju ni najbolji, Miksu je malo pusta i one što imaju manju minutažu, tako bi i ja radio isto kao Milović. Mislim, nema razloga sada nešto, može svako da igra, pošto ima dosta igrača. U kadru ima preko 20 kusur, pa da da svakom šansu. Mislim da je Zvezda sad trenutno ubedljivo najbolji tim, daleko od Partizana. Partizan je to zadnjih, do prošle godine, zadnjih 8 do 10 godine Partizan je bio ubedljivo bolji od Zvezde. Sad je Zvezda bolja po meni, kvalitet, po kvalitetu.
ne pričamo o Zvezda, Partizan, ja sam realan kad se što se toga tiče. Partizan je 7-8 godine bio mnogo bolji klub od Zvezda i organizovani se. Međutim, sad Zvezda zadnjih dve godine i koja ekipa su mnogo jači, imaju dobro rade, mislim da je i zasluženo da budu prvaci. Koliko zavisi klub od uprave same? Pa dosta zavisi. Dosta zavisi, ali lako je Zvezda i Zvezda ima državu iza sebe, mislim to je državni klub i Partizan i Zvezda dobijaju previše novca, mislim previše. Treba svaki klub da dobije novca. Lepo je kad reklamirao, prošli su, reprezentacija je prošla na svetsko prvenstvo, nije nam se dugo desilo to i ja bi se zahvalio Slaviši Kokezu što podržava i dobar rad, ovo je dobar rad predsjedništva Fudbalskog saveza Srbije koji je napravio fenomenalne rezultate. Ti rezultati Zvezde i Partizana, to je isto savez u nekom smislu zahvalan za to. Pa dobro, naravno. Miloše, ti si igrao u Napretku? Pa igrao sam tamo isto dobro, sredina za fudbal. Uvijek isto dosta gledaca ulazi. Ipak je Napredak, institucija bila u Jugoslaviji, sad isto i u Srbiji. To su mi prve pet ekipe. Zvezda, muči se malo, ipak je Zvezda, Zvezda, Partizan. Druga priča. Ne odgovaraj. Dobro. Partizan je dobio. Pa dobro, to su... Ja sam srećan, ja sam uvek srećan kad neko otkine bodove Zvezde ili Partizan, jer to je tako veliki uspeh za taj drugi klub, kako se zove. Tada ti igrači izlaze onako iz senke Zvezde i Partizana. Zvezde i Partizan, oni su uvek onako u žiži, ali kad izgube negde bodove, ljudi počinju da obraćaju pažnju na te druge klube i na druge igrače. Ja sam imao situaciju sa Radnikom da smo mi igrali nerešeno s Partizanom i posle te utakmice peo neki primjer da neki igrači su se prodali na osnovu te utakmice, otišli su u inostranstvo. I još jedna stvar, ako se Dinamo plasira u Superligu, vi ne možete verujete koliko je to velika stvar da dođe, na primjer, Zvezda da gostuje u Vranju, jer to svima donosi profit i bolje tako da. Jer to doći će Zvezda, dolazeći ljudi iz Vranja, Kumanova, Makedonija. To će cijel dan će grad biti u žiži, imat će svi koristi, i lokalni restorani, kafići, parking servis, prodavnice, svi. Pa to je plus za grada, ali oni ne shvataju to. To je najveći dobitak grada što može se desiti. A to ne shvataju ovi, pošto gledaju samo svoje interese i gde mogu da čapnu nešto, to je problem. A nema njihovih ljudi u klubu, to je najveći problem. E pa verovatno ih to boli. Nije verovatno, to je ta istina, to njih pogađa istina, njima ne smete da kažete istinu u oči. Njima mora da pričate i da će to odlično, tako je. Tako je, nismo mišljeni. Dobro, svako ima, nismo mala deca, svako ima pravo na svoje mišljenje. Može da kaže šta misli kaže. Ali ne misle, ne smiju da kažu svi, to je, ljudi se boje. Da kažu svašta, boje se da ne izgubi posao, boje se ovako, jer ljudi su zlopamtila, osvetoljubivi. Šta kažeš, Miloš? Zavisi od tih ljudi možda, na tim pozicijama. Pa, verovatno. Strah ih da kaže nešto protiv njih, možda da zloupotrebite. Verovatno. Uroš, tebe da pitam, kada igra Zvezda sa nekim stranim timom, da li navijaš za Zvezdu ili... Naravno, navijam za Zvezdu, za Partizan, sa kim god da igraju. A slažem se sa Ljubom skroz, kada igraju u domaće prvenstvo, uvek navijam za tog slabijeg protivnika, jer je stvarno mi drago kada neko... Zašto? Kada neko uspe da uzme... Možda imate neko drugo viđenje ili koji se bavite profesionalno... Ja nisam navijač neki da ja idem sad na utak da ja navijam. Ja volim fudbal da gledam i drago mi je zbog tih igrača koji... Ja zamišljam sebe u tom klubu, na primjer, nekom da pobedim Partizan ili Zvezdu, kakav je to uspeh i kako je to sreće. Vidjet ćemo od septembra. Zato je to volio da uđemo sada. Eto. Desit će se i čudo i obranje. Od septembra ćemo to gledati. Ja sam ubeđen. Samo zamislite u neku rekonstrukciju stadiona, zamislite 10.000 ljudi da dođe da gleda u noćni termin, to je stvarno velika stvar. Znamo, idemo u Surdulicu da gledamo kad dolazi Zvezda i Partizan. Ja, zamislite, Surdulica ima 15.000 stanovnika, da on ima 100.000. Evo, naš gradonačelnik priča kako ćemo da pravimo teren na sportskom centru. Međutim, taj teren je vlasništvo FK Dinamo, jer Fudbalski savez daje Dinamo. Znači, moraju opštinari da shvate da je Dinamo institucija. I ne može tako sa Dinamom da se postupa. Nije to neki klub koji je osnovan od juče. Naravno, ima tradiciju. Znači, duga 70 godina i ne može niko duga sa Dinamo njih, sigurno sam. Možda pokušavaju sve da rade, ali to sigurno neće se desiti. To bi bila katastrofa da se jedan klub tako... Pa nema kluba u Srbiji koji nije dužan. Ne postoji klub. Zvezda je dužna 30-40 miliona.
I sad ovi naši vetnici tamo u komisiji da teraju nas da potpisujemo mi da nismo dužni. Pa jer ja trebam da potpišem da jedinstvu ja plaćam svojim parama. Ja i ovako smo mnogo dali, i Miloš Vukolić, ja i moj sin Marko, mnogo smo dali, još treba da potpišem da Dinamo nema nikakva dugovanja. Znači da plaćam i one što su ovi krali i pljačkali i ranije, znači i te dugove da ja da plaćam, da potpišem, pa to nisam lud. Pa ta ucenju, oni ucenju mene, ucenju mene da ja potpišem, pa sam lud ja da potpišem. Pa naravno da neko treba i čeka da se daje. Pa da me tuži neko sutra, me hapse tu, pa to treba, pa ja ne znam. A ja kažem sad pored svima, pred celom javnošću kažem, ako nešto u Dinamu neko nije radio, slobodno je dođe ne hapse i mene ne hapse. Ako sam nešto napravio pogrešno. Mi možda nešto napravimo iz neznanja. Dobro, iz neznanja, ali niko nema, ali u klubu sigurno ne postoji koji hoće da dođe da živi od interesa kluba i niko nije tamo došao da samo da krade nešto. Nema šta da se krade tamo. Dinamo je bedan klub. To treba svi da shvate. Nema šta da sudne tamo. Ja, moja putovanja sva na gostovanjima koštaju nas od 60 do 90 je maksimum. A prethodna vlast je trošila 150, 200, 300 hiljada. E to je razlika. Mi domaćinski poslujemo sa Dinamom i gledamo svaki dinar da ušparamo. A njima to smeta. Oni bi volili možda da dajemo i po 300 hiljada kada imamo na gostovanje, ali oni da uzmu 200. Ali ne može to. Neće. E pa nema logike, zato im ja smetam. I svi udaraju na mene. Ne udaraju oni na Dinamo direktno, jer udaraju na mene. I mnogo sam jak za njih. I neću da dozvolim. A i mnogi su se odbijali ko onaj luft balon, što kažu Nemci. I tek će se odbijaju. Pa dobro. Jer ja sam obezbedio i sebe, i ženu, i decu, i unučiće, i sve. Ja ne trebam da brinem za budućnost. Ja nisam došao u Dinamo da kradem. Došao sam Dinamo da izvedem na pravi put, da napravim pravi klub i onda ću da odem. I ostavit ću im dim koliko će oni da rade. Pa to je te greška onda. Nema veze. Ja hoću da postignem najveći uspeh u istoriji kluba i grada i da grada. Ali zašto ne da se ide dalje onda, ako uđete u tu Superligu, zašto da se još ne ide gore? A ne, godinu dana, možda ću ja ostanem godinu dana ko trener. Ali, ako se promeni nešto, mora da se promeni na bolje. Jer ljudi, moraju da budu ljudi koji znaju svoj posao da rade. Ne revanšizam, nešto da se neko nekom sveti. Pa ja nemam problema s nikim. Ja sam se svađao s jednim, pa sam se mirio. U interesu kluba sve. Ja radim za interes kluba, ne za svoj interes. Ja se s nikim ne svađam s privatom. Nemam razloga. Pa i ne treba. Ali ja zbog Dinamo ću se posvađam s rođenim bratom. Sa najboljim prijateljima ću se posvađam. Ja Dinamo više volim nego svi, oni zajedno. Pa dobro, verujem. I ja Dinamo ću da uvedem tamo gde sam naumio, a oni mogu da pričaju i da rade šta hoće. Pa dobro, kad uđete u Superligu, valjda dobijate nešto i od ovoga posla. Pa dobit ćemo nešto sitno, to je... Pa dobro. Ali nema veze. Grad je tu, jer ovo nije moj klub, ovo je gradski klub. Slažem se. I grupa građana je osnovala i ti ljudi žive za taj Dinamo. I kad mi napravi jedan stadion, pravi, ja vam tvrdim da bi bilo po 15-21 utakmicu kad bi dolazi Zvezda i Partizan. Jer ovo je prava sredina, fudbalska sredina. Svi vole da dođu da igraju u Dinamo. Ali ne može da igraju deca da dođu i da im ne daješ pare. Mislim, to je bruka i sramota. Mora da se prizna da je fudbal sport broj jedan. Ali oni neće da prihvate. Najbolji je tamo džudo, rvanje, šta znam, malo šah da se igra. Ne potcenjujem nijedan sport. Ali tamo ima dvojica igraju šah, a ovde ima 10.000 ljudi. E, to treba oni da shvate. Nije pikado, nije nešto i ja neću da potcenim nijedno, ali fudbal je broj jedana, a posle 100 stepenica dolazi košarka. Da, košarka, rukom, košarka, itd. Ali to treba oni da shvate. Oni misle da mogu obrnuto da rade. Da ovi gore idu, a mi da budemo na dnu. Teško, malo se zezam. Polako. Kažu, pravda je spora, ali dosledna. Evo, kolega mi ovako kaže. Vi ste probili sve termine, ali dobro, nema veze. Hvala što ste bili moji gosti. Izabravio sam nešto. Moram se zahvalim Slaviši Bulatoviću, koji želi po svaku cenu da nam pomogne. Nenad Đorđević, kako se zove iz Vodovoda? Goran Đorđević. Goran Đorđević, oni se trude da nam pomognu svim silama i Boske Stefanović je zvao i rekao da mora se podrži Dinamo, ono što je u mogućnostima od grada. Znači, to sam zaboravio, oni su nam sad najveća podrška i moram da se zahvalim ovom priliku. Dobro, eto, zahvalio se. Hvala vam još jednom što ste bili gosti jutarnjeg programa. Držimo vam palčeve za Inđiju, pa vidimo se pre toga i
obavestit ćemo sve naše gledalce šta radite i kako radite, da se dobri pa. Pa. Ostanite uz televiziju Infopuls, vidimo se sutra u 8 sati, prijetan dan.